Ćao svima, evo nas posle nedelju dana od povrede. Povreda je onako tu, lepo, lepo sam ja to posekao, još to nije zaraslo kako treba, kao ni ova druga povreda, i ona nešto nije specijalno bolja. U svakom slučaju, vratio sam se na projekat naslona za leđa za vozača ili ti back support naslona. Šta sam uradio u međuvremenu? Vidjeli ste da sam ovaj deo bio završio, ali sam odlučio da ga odvarim ili odsečem iz prostog razloga što sam prvo planirao da ovu stranicu napravim od ovog lima koji mi je lako iseći, ali sam se u međuvremenu predomislio i odlučio sam da napravim tu zadnju podlošku od malo debljeg flaha, s tim što sad moram ovaj flah da zavarim jedan za drugi i da to sve lepo obradim. Naravno sad moram ponovo ovo da obradim i ovaj deo ponovo naknadno da zavarim. Ovdje vidite da sam napravio jedan zarez na materijalu iz prostog razloga. Sad kada sam proveravao ovaj deo, video sam da se ova stranica naslanja na originalni nosač, tako da sam taj deo malo zasekao i originalni nosač neće imati nikakav kontakt sa ovim materijalom i neće se grebati. Suština je sad da obradim prvo ovaj deo do kraja, da ga sredim, da zavarim ovaj deo zajedno, da ga obradim i sredim i da sastavim sve ovo zajedno. Evo ga, deo je zavaren, sad treba da ga izbrusim i onda kad ga izbrusim sastavljam ga sa ovim delom i nastavljamo dalje. Da ga sam nisam vario, rekao bi da možda nije ni varen. Ne izgleda to tako loše, a? Još samo da išmeglam drugu stranu i vidjet ćemo krajnji rezultat. Deo zavaren, izbrušen. Sad ćemo da vidimo dalje. Sastavljamo kao što sam rekao, sa ovim delom pod određenim uglom i onda idemo dalje sa varenjem.
Evo ga, nosač je zavaren, napravljen. Sad samo treba još malo da ga očistim ovdje da ne mogu da priđem brusilicom, da ga sredim, da ga ofarbam i prvo da ga testiram da li odgovara sve kako sam zamislio na motoru i onda da ga ofarbam i onda ću da se fokusiram na deo koji izlazi odavde između sedišta i na koji će se kačiti posle naslon. Ovo bi trebalo da je, što kaže, gotovo do nekih 80-90%. Kažem još da samo malo da se srede ovi varovi i da to sve izgleda malo još lepše estetski. Opet je mrak u garaži, sad samo testiram kako izgleda. Znači ovaj flah neće ići sam na gore, već će ili dupli flah ići, mislim na širinu, ili će ići nešto drugo. Uglavnom ovako kako sam zamislio izgleda ovako, znači ide između. I sad samo treba da vidim od čega ću da napravim ovaj deo koji ide ka gore kao držač naslona i u ovom delu moram da napravim kako će da se savije. Ovo što sam do sad napravio, to je to. Znači ovaj nosač je ok što se tiče samog položaja i izgleda. To je to, položaj platne je odličan. Platnu treba još da probušim za šraf koji će se uvrtati u ovu konzolu koja ide od gore. I konzola će biti prosečena tako da mogu da pomeram naslon gore ili dole, u zavisnosti kako mi bude odgovaralo. Sad sam obeležio centar, hoću da probušim ovdje rupu za šraf i onda ću da pripremam deo za farbanje, odnosno prvo moram još ovo da obradim i onda ću da pripremam deo za farbanje. Ili ću ostaviti za sada ovako dok ne napravim klizač, da vidim još eventualno da li treba nešto da doradim. Bušim rupu pa ćemo onda da vidim šta dalje.
I deo je probušen na centru za šaraf koji će da drži klizač. Znači, ovakav šaraf ili šraf planiram da stavim ovdje i on će praktično da zateže klizač. Ovo sam obradio, ove ivice, i praktično ovaj šraf će biti zaštićen sa ovim krajem materijala, tako da ne može da se eventualno udari, ošteti ili tako nešto, mada ispod blatobrana ne može svakako ništa da se desi. Znači ovdje će imati kontra maticu koja će to sve da drži. Deo je ofarban, sređen, šraf stavljen, tako da sad ostavljam ga da se suši i za danas je definitivno kraj.